Pozdrav dragi gledoci, u ovom videoklipu ćete imati prilike da vidite kako se čisti ananas, to jest kako da dobijemo onu srž unutra bez da jedemo svu ovu silnu koru. Prvo što treba da uradimo je da isečemo ananas ovde. Tako. Od ovog dela, inače možemo da napravimo biljku, to jest možemo ovaj deo da zasadimo i da dobijemo novi ananas. O tome možete da pogledate malo više na klipu koji sam napravio takođe u mom kanalu. Ali sada nam to ne treba, tako da ćemo ga odložimo sa strane. Kada isečemo vrh, potrebno je da ananas isečemo na pola. I onda tu polovinu na četvrtinu. Ako je poveći ananas i na osminu, ali ovaj nije toliko veliki, tako da ga nećemo dalje seći. Evo, kao što vidite, mi sad imamo ovo jedno parče. Možemo da ga jedemo kao što bismo jeli lubenicu, da ga direktno grizemo odavde. A možemo i da napravimo ovako rezove. I da uzmemo tanjer. I da ga samo zasečemo. Moram pazim, pošto mi je nož dosta oštar. E, i to bi bilo to. Koru možemo da bacimo. Ovde nam ostaje lep plod. Nadam se da ste uživali u ovom videoklipu. Like ukoliko vam je klip pomogao. Subscribe je takođe poželjen. Do sledećeg viđenja. Ćao!